Cvetani i ostali, da se razbore i odu u bolnicu, znaš kako je vreme. Jedan skoro Alin, veliki Alin, dobio intro kad je nekako ko sam salvata sam naučio dok sam bio u tom stanju. Strah. Tako da bolest najizgled je opasna, ali ona čisti i čuva. Čuva prijeva, ne vjerujem bolest na puno priješa. A jel da te čisti u bolesti, odmah je. I treće, kad nemaš para, kad se sramaša, šta škupa, če ne vjeruješ da ti puno, se pusti se. Čim pare pomoš, ne vjerujem biti na ovo, ne radiš jedno. Sve ti vičeš kad je svijedno, a nije ti svijedno kad ti je pun džepar. Nije, ti vičeš mi, a nije, nije, to je stvarno kupine, ima pare. Ti si sparava čovjek, moraš ti kupiti što hoćeš. Znači, vraćamo se na hadis, to što kažem ovo zbog rezona. Bilo bi nam bolje kada bi ga mera poslušao. Evo sad primjera. Evo, aj prvo ovog se da kažem. Da nam bilo ljepše kada bi poslanika sluša nego svoj nefs i šeitan. Evo, kada je otiđi od tebi neće. Ti hoćeš od tebi. Sestri, pamiči, nije bitno pomoći. 10 puta. I tebi 10 puta Allah pisao nagradu. I kad bi ti vidio šta si kod Allaha zaradio, ne bi se Allaha ni pitao koliko je tebi teka puta došlo. Ili amđu. Nego bi rekao da ja idem je da još zaradio. Jer mi ovo rezonimo kod njavu, mi o meni neće ne vidimo. A kad bi ti Allah s nebesa spuštao posto eura i rekao ili amđu, ti bi vam pitao ja li kada ću opet amđu. Reći se nikad pitu kada će Anđa mene, jer će Anđa tada zaraditi kad tebi dođeš i hoćeš uska doći. Ovo je rezon. Pa onda bi bilo bolje na dnjavku, jer bi popravio odnose. Neće on tebi ti njemu što možda bi on skonio, pa bi se zastidio, pa bi on tebi došao. Znači, bilo bi ti bolje i ovdje, a na ahiretu ćeš imati sigurnu nagradu, ako ti budiš išao onome kod tebi. Jer, teško ime da vam kvarno vrde. Ali pobijedi se, tada ćeš znati da se to radi Allahom radi. Lako otiće ranu koga voliš, pa se sa njim fino ispričaš. I kada ne šalju ime Boga ne biti, ne stoji to tako. Ali hajde, ovdje ispitaj sebe koliko radiš radi Allahom. Ti iđi bar jednom u životu, nekom je po tebi ne voli reći. Pa nešto da učiniš neki, hajde, da opustiš situaciju. Drugo, kad ti dadeš, ko tebi ne da. Isto je i dao nam to daje. Isto je kod toga imaš. Ili dao dobrom čovjeku ili lošim čovjeku. Evo recimo, dao ti 10 maraka sad dobrom čovjeku. Tebi drago je jezno kada je dao Allah, drago mi je da sam potrepio, dao sam tijelom čovjeku 10 maraka. Slušaj, ista ti nagrada kad dati 10 maraka, najveće mu dao. Jer tebi je Bog upisao 10 maraka sa podijelim. Ona je jedna dao prostitutki sadaka. Pa je se ona pokaja, rekao, zar ima li neko cijeli? Zar ima valja da mi neko, pomaže? Pa je se prošla sinagogu, pa dao jednom bogatašu štrku, pa je se imao pokaju koji dođe, pa je hoće imati djelu. Pa lopovu dao. To su rezoni. Kad je Abdullah ibn Mesud jedan lopovu, ljudi tako ne znaju. Poklao ga lopovu. Pa mi bi rekli, da Bog, da Bog plati u našu njega klijeli do saba. Da Bogom za lijekove treba. A znate šta je rekao Abdullah ibn Mesud? Govorim ovdje što mi nismo ni navikli oni originalne, mi smo klasika, ja ne znam. Abdullah ibn Mesud ga rekao, ja ne znam. Ako je ukljuo, a bilo mu potrebno, daj mu bereke da će mi je. Plako sve mi to što je uzelo. Ovo je stavno. Ako mu nije bilo potrebno, uputi ga ja ne znam, nikom više nikad ne uradi. On je opet da učini da dava uputi, jer vidi koji on kaj mu radi. Prvo, ako mu treba ne bude red, ako ne treba ja ne budu kaj na to, a pa bude prvo sutra će tebe pokret, pa pa treće, pa će čitav život krasiti, pa će ga biti problem svima, a nakon kad ga dobro učiniš uputi, kada nećeš nikom ukrasiti. I svima gori. Jel ovo rezao gori, ko sam nikom ne znaš, kako mi rezao sa šeitan. Ovo ja gori profesora, samo gori u istinu. Šta je dobro što se kakle ovo? Ništa, on čitelj je krasi. A možda ga Allah uputi kam dobro učiniš. Jedno me u vekri kako došli po noći krasi nešto. Pa nisi ništa našao. Pa mu hasa iz posebe da bi hrvi nek nisi džaba došao. To što ti po noći tražiš, ja sam to dalje tražio. Nema ništa!
što je ono daje, cifre daje, ništa daje da gubi. Ili zapamti pa što može. Kad ti daneš, evo, ja imam primjera, ne znam, ovdje neki rodin, ovako, onda, navikavam se da nije djelj, teško, ja navikavam se, borim se da dajem, jer Allah bolje mi nije. Iako pandava prije godine šlapini, pa ti more, litar nika dati neki sira, nešto ti to treba. Ali ne zna se ni to osjetiti, ne ti dođe, pa što ti što ima stavno daješ od tebe, ne zna ni kilo sira da Ana selo živi, ima kravu. Dođe šetan prehni, kako je to bez obraza? Ta osoba pa joj se ne da sjeti, nešto ti ne biš kupit litar nika. Evo ti zato što te košli ti mi daje, pa da ti uzvratim baš sa litrom nika ili sira. Dođe ona šetan, ali ja rekao, hajde, nije slušao, mene ova piše. To su borbe. A to sve što radiš, sve radiš sebe. Jer je rečeno, vana je jednohal, a ina je jednohal, an nesan. Vidi li se ona božanstvo? Ko je škrt? Znači što ona rekao, nije rekao sedješ, nego an nesan, od sebe što, sebi on ne da. To što si ti dao loše, će te li Bog pisao, ti se opisao da. Pa kada je poslani, pa ko ne valja to u kom je si ti dao, valjaš ti. Sutra ti kad umriješ kazat će ovaj ključaj. Svi će ne ključaj kome zove kako ti. Ovo je okviru. Jedan je tako sanio, jedan u tri noći ga sanio da ga treba na umru vodu. Komši neko ovako, najbolji čovjek u Srbiji. I njega je sanio, i mi rekli, otaj, to što ti san, ti znaš, ko što je rekao naš vodič, ovaj glavni ministar, vam to ćemo ga spomenuti, baš javno je rekao. Kad sam vidio ko je javno došao, rekao sam kućeš ti, ko tebe posla, nađa. Znaš ono kad se nas koji vidiš neko, u štilu obave, nađa. Znaš ono kako mi rezali. Kad sam vidio da je čovjek tako neki umro, više izgleda, rekao neću nikad umati. I ovaj kaže, komšiš, komšu, ja tebe sam, tri noć, da te moram voditi do umu, hajde ja te plaćam, hoćeš? I on pristup. A pjano ne bi već. I odšao, i pored javi umu. Daj pjano što bi rekli, ne vode ga ništa, ti svi Bog da ti su ništa. Allah su, ali on pomagao, bilo čovjek, pa sam sebe ništa. Nije bio svoj koji živi, ne vidi se na tom selu, koji ugovara treha, potpora i tako dalje. On je samo bio, to je sve bio, ali možda imao čisto, čisto razmišljanje, neće reći su duš, mora biti da imao, potpud ja znam. Nije imao neko znači, volio pomoć, to što ništa u sebe, sebe ništa nije ljubo. Ne da zagovara da je dobro biti, ne daj Bože, nego kvar ima ljudi, ali pokravo se ovako uvijede zone, probajte, bar jednom u životu ja sa sam se borim. Da budeš ti dobar komšija, pa tebi on ne dolazi, pa ti zločini, budi ti dobar pa će pričat sutra kad ti umriš, umro dobar komšija. Budi ti dobar prema žene, nek žena ne bude. Evo često žene kažu, od onom što progovore, da ono nas sutra će bolje slušao, pa treba šta ako te slušao. I on bude dobar prema tebe, pa te li imao, ono osvo te. I sutra kad ti umriš, umri, će kazati, jesu najsratno umro. Neće ti biti dobro, on je dobro, pa te ti budi zbog sve žena dobro. Ne ide to ženama nikako u glavu, da ako je ona dobra prema čovjeku, da njoj Bog piše kao dobro. I ona će umjeti kao dobro, i sam ulaz začić, sama neće čovjeku. I ona neće za sebe dobrati. Šta će dobro te dobro da čovjek bude slušen? Opet ti ne uraš ako ne dobro. Pa gdje popravim se zbog sebe? Gdje poslušaj čovjeka zbog sebe, ne zbog njega? Ko ti je rekao da zbog njega to radiš? Zbog sebe budi dobro. Pa budi i jedni. I otiđi kod te priče, jednom što je dva. U testi ili možeš u žene po crkvi, da vidi kako pozvoraš i da ti po tebi ne dati. I ovo moraš mi to prostiti, od tebi neće prostiti. Da je da teško prostiti. A more, more kad dođeš na taj stik, ako nisi došao, ako se nisi izgradio, ne dati. Moreš ti vidjeti, pa ovo mi ovo neće budu. Nego da dođeš na taj stik, da shvatiš, kad ti njemu palavaš, da će tebi prija Bog prostiti. Jer ako ti ne mereš halal, kako ćeš ti vikat ja na njoj prostor? Jel te sam vlada vikat Boža prostor, ne mereš ti halal? Da nije Allah rekao u Koranu, da je u Vepra i ovi ostali koji isti halal, i mi pomaga, kako potpuno ja iši, pa je rekao Allah, da, hejko ne, a ja da ti je Allah ne. Pa bili vi volili da Bog vam prosti, kod ti je ne mereš ti halal. Pa vi volili svakog. Pa kad ti voliš da tebi Bog prosti, pa ti je ne halal. Pa kao ono je
zabrana je normalno. Pa šta što, ali ako nije puno zasjeća? Zamisli da te niko nije otresao, da te niko ništa nije našao učinio, kome ćeš ali ako nije učinio, ali nije. Mora da te neko napraviti Boga, zakrcati. Pa da mu hvalaš. Ako niko ništa nije oštetio, šta kada nije, nije šta kada nije. To i jest to, baš da te on nabigaj pak što vrede. Da te učini da te vrede. Da te i potvori. Ko će nas mi da dobro? Kaže da je šaran. Više je činio to ono što mu ne prije te se činio. Njima to je činio. Ne ima je ran. Pa ja sve sam ran, ja ran, ja ran, ja u tom uli, imam svaki ja to pravi. Pravi su koje što tome koji te mrze. Njima treba da učinio. Koji će ti vrede na sve dana? Mi ne vidimo sve dana. Nismo ubijeti, ne znam kako to rekao. Nismo dobro ubijeti. Pa je šaran više je to učinio ne prijetima nego prijetima. Kaže, to su moje abineske žrtve. Kad je jednom zavu, Ibn Tejmije ukrali pare ovog jame, i on počeo plakati. Pa kaže, što plaćaš? Jer ti žao para, ovdje to ne da lapa i kući plaćaš. Kaže, žao mi lopova. Jer ćemo doći na svim dan, a on će biti u njih. Valja mu odgovara, pa što je uradio pred jame? On lopova žao je ne zbava, to par ne dobi. Kako bi drugačije živjeli kad bi mogli ući u ovu opciju. Jer recimo, poslanikovo srce je bilo najveće i njegova duša. On je najveće iskušenje ljudi, pa je oprašao. Pa u taj kumu dolazi mene, neka je da je ostranio sa njegovom. Došao je pozivati u vjeru, nije došao tražiti članarinu, ko mi založbe tražimo. Nije rekao dajte članarinu, pa budite muslimani. Mi ovdje uzim moramo tako raditi. Mi smo i dobri muslimani, mi za barem moramo nekako vjerovati radi, a poslanik nije tražio nikakvu dunjaličku nagradu, samo da je vjeru. A oni ga kamenju kažu. I melek polezi, kaže, ne da ih sravnimo, smrtno smrtno, da ih ne sve nije. A on kaže, ako će njima djeca vjerovati, nemo ja, jer nisam ja krije. Jer on voli. Jer on opraštajući širi svoju ljepotu duši. A ti kad ne možeš oprostiti, samo ti ode pritisak šećerno sroća, još će ti gori. A nakon kad mu halalimo, skinuo bi ga svijetla. Tako je došao jedan u Gariju, čovjek kaže, imam jedan dužan 70.000. Kaže, ne znam šta će. 70.000. Kaže, dolazim sve da pišu i uzmijem da vidim u. Pa kaže, pita Hansa, pa kaže šta? Kaže, u Gari, Markis, halale. Mogu i nikogu. Halale. Neći da rekli, neke sad ću tebe. Pa nije to 70.000. U Paniji, sajte, da vrci. Vlatki danas se bolje očuvio u dozvom ovom danu Mariju. Jer ako ga ubije, otiće u zatvor po svoje ubice, a opet para ne ima. A šta je dobro što je sad on mrtav? Ništa. On mrtav i u zatvor para ne ima. On tako. Pa ali on neće vratiti, vidi na more. A on se kuština, a mene duša. Znaš, ima i toga koji ti gledaš. Baš ga pitaš što ti je primjera radi duša. A kaj mu kaj, hvala. I on, skonta, ono sasvica, pa halalu želim šlaću, mogu sam crkati. I odmah je očno, a čemu je halalu? Jer ovako ako ne halališ, ne, kare, neće vrata, ti crkaviš. To je zlo. Pa kao nisam odavno, pa kako nisi, nemoj halalu, pa ti to uveđeš. To uveđe do bolnice. A ti ovo da odbaš, dok god imaš para, priča ti ne. Dok god ti narod budu i ne vraća, uvijek ćeš para imati. Hoćeš halala. To ja ispitam na sebi. Ne moraš previše žuriti da ti vrata. Jer Allah tebi daje. A oni što neće raditi, pa nikad neće raditi. Gledajte malo. Posmatrajte ljude koji puno uzajmaju, a neće vraćati. Vidite da ne mere nikako kraj spremca zajedno. A oni što daju uzajam, oni odušli. Ima Allah pita. Pa ne mogu te sumnjati Allaha, vjerujte Bogu. Jer kad ti svi ljudi vrati, nije biti više. Ne mogu da kaže da te ne treba vraćati, nego da vidite da je pajka. I šta se desilo, ne da vam vrati. Čovjek je imao problem, on je uložio, a ovaj mi je uvrnu pa mi je vratio, znači kako u biznisu to uvoda. Dok i on tamo ne naplati, ja vremenu vratio. I onda je došao čovjek donio 90 milijana, kada je 20 milijana na kapu.
Tako bi ja bi volio kako ti znate šta. Ne mora biti sve kako ja vam kažem. Svak misli odmah da ja ovako kao ne vjerujem kako će. Pa ko ti kaže, ja ti Bog se veza rekao da je tako. Kako mu ne vjerujem kako će? Da moram se utopimo Allahom rezom, pa opet će biti kako Allah ovdje i neće biti kako ti misliš, ali olakšat ćeš. Vozi se i ti vjeruj Bogu da je dobro tako te on vodi. Pa me nitam da sam su uvodni božanski rezon i jel da ne lah padim se dočarstva lopci. Znate što će te zapaviti? Zato što sve mi kontroradimo, pa će se skontati. Jel da? Hajde, pomijem da je kad završi. Idi kod tebi neće, da li kod tebi ne da, ne oprosti, no kod tebi neće. Eto, Bog sebe to sve uvodi. Men šekere i men amela sana u mene vese. Ko čini dobro sebe će. Veme ne sada ka lejna, a ko čini zlo na sebe će. Kao što je rečeno da škrt to svoje škrt, po sebe škrt. A ko je dobar sebi to je. Vidi kako lako je. Sebi je ono koje dobro. A ko je loš ili škrt od sebe škrt. Znači sebi ne daš. Pa podijeli sebi da si još živ. Ne volje te ni djeca ni vođa spašava kad umriš. Svi odrši sa džerazi svojim putima, svojim mislima, planovima. Ti ko da nisi nikad postoji. Ne volje misliti da će neko to žali. I šta te briga, ko te voli i ko te ne voli. Voli sam sebe. Uradi nešto zbog sebe, podijeli sebe. Ovo je odredna pođenata, vidim, a ne, neko će se puniti. Ko da nisi nikad ne postojao? Ako si šta ponio, sad sam ponio. Ovo će biti radi gleda, ono će biti da pađe šta vidi, da će desiti su moralni, ne moralni, ne moralni, ne moralni. Te ne bi tako umrlo na pića, živ mislim, u vas u mani, potan su umrlo došla pica, zapravo pođa ga kupa i kad ga, kako ga sadrije, nešto mu prs, izajdi po košije mjecu, po nogu, izrasti. Ja gledam, ovo nikom se to nije desilo. Govorim, mogu, drago, hoća priča, živu isto meni. Iz usta u usta, znači nije čula kaza. Ja ću to ovom djecu reći. Vidimo da mi je gledišta, sve. Djeca, sad, pa sina, vidi da bi ovo vidio. Hoće vam zvati, dobro. Vidimo da nije gledišta, sve. Kažem, djeca, hoće. Završi to kada mi smo oca već pisali da je umro, pa kate mu divaj, ne diva ništa, pa vrta, pa eto ko koga žali, jeste razumeli? Pa žali sam sebe, uradi nešto zbog sebe. Ne znam kako to. Bio sam nadal, skoro sam se zamotio, jednom sam tomat bio pa ponudio koji bi njima, niko nije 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 kupio, ništa mi žao, što nismo zaradili, nego nema sramata, što niko nije kupio. Znaš, kad neko dođe, pomogiš, niko ti nije neće uzeti, onda ti više svi nekako loše se vaše kod cura, kada dođe pa nije ne nađe onoga. Svak neko laž, ja ti nije nisam. Pa imam nešto knjiga, ne znam da sam uštelja, pa nisam da ne govorim. Bolje da ne govorim.